гонится за бертлаванием. Гарри! Тражи сон спортски канал. Уджи! Sunce, mame, da vidiš moje nove cipele. Wow, sjajne cipele, Patriče. Da vidimo kako ti stoje na nogama. Zar ti nije draže da ih vidiš na mojim rukama? U redu, rukavice ćemo nositi na nogama, naše šire na pozadini. U stvari, moram nešto da ti priznam. Ne umem da vezujem pertle. Znaš li koliko imaš sreće što imaš prijatelja kao što sam ja? Vidi ovaj čvor. Jesi li ikada vidio savršenije napravljenu mašinu? Verovatno ne. Naučio sam to kada sam bio mali dečak i voljen sam da prenesem svoje znanje. Sedi tamo i gledaj okorelog profesionalca na delu. Obrati pažnju, Patriče. Uzmeš po jedan kraj pertlu svaku ruku, a onda napraviš... Jesi li siguran da znaš kako se... Patriče, vezivanje petlje zahteva mir i tišinu. U redu, gde sam ono stao? Pertla ti je odvezana. Pa, ne želiš da ti pokažem kako se to radi? Izvini, neću više da te prekidam. Shvatio sam. Prvo pravilo vezivanja petlje je da uvek počneš od desne. Sada lekcija zvanično počinje. Zavezao sam se. Svadaš čvor? Ne. Dosta je bilo izmotavanja. Svatio sam. Šta to bi? Suđer mome, jesi dobro? Patriče, zar ne želiš ne? Prokletstvo, u pravu si. Kasnije ćeš da mi pokažeš. Zdravo, suđer mome. Ne mogu da verujem da sam zaboravio da vezujem pertle. Ne sećam se kada sam ih poslednji put vezao. Sjetit ću se kada se dobro naspavam. Ništa strašno. Sjetit ću se prije ili kasnije. Jer spreman sam. Spreman sam. Spreman sam.